mislim da prvo smo uspeli da to uradimo za razliku od svih evropskih država u punom kapacitetu. Time smo strašno ponosni. Znali smo da će neki drugi sistema morati da se malo u hodu organizuju, pomaže na drugima, ali su svi bili vrlo kolegijalni, saradljivi, naravno i roditelji. Tako da smo mi dobili sad već studiju UNICEF-a kojim smo videli da je obuhvat bio van očekivanja. Osnovno obrazovanje je 99,3%, srednje 99%. Znači čak i romska populacija, što je znati sami uvijek malo teže, bilo 86%. Dodeli smo 5000 raznih smart telefona i svega toga, opet od donacija svih telekomunikacijskih kompanija. U svim sredinama za smake, to ćemo dogodine da uradimo sad na vreme. I za nastavnike koji nemaju lične laptopove, su zajmili škola. Znači, apsolutno mora da bude zadovoljan. Naša strategija se pokazala u Evropi jedno najuspešniji. Nismo planili decu da vraćamo pre juna, vidite da sada to radimo pomalo u bezbednim uslovima, a završili smo svu nastavu online. Mnoge države su samo digle prvog do četvrtog razreda. Hteli su da vrate decu 4. maja, nisu hteli roditelji. I sad nemaju niti online nastavu, niti mogu da nadoknade vreme. A mi smo ušli u nešto što je potpuno po meni dobro urađeno, izvedeno, čak svi fakulteti su radili. Dobili smo velike pohvale, ne govorimo sami o tome, od Britanskog saveta, od ljudi iz Evropske komisije, iz UNICEF-a.